Ja ali mogu si da se slikam. bundle. Ako... Znači... Ne, nije bundle. Je... Ne, nije bundle. Kako ni? Mislim, samostalno, mislim, mora da same ide, za sebe. Mora da ide uz vaginu. Ali... Ali ako ide, zašto? Ali ako ide uz penis, moram samo ti kažem, onda je to bundle koji je problematičan za mene. Uopšte ne mora da ide uz vaginu, moderne vremena. Ali kako ćeš Chicks znati? Kako ćeš znati da li ide and dolls with balls? Kako ćeš znati da da li ide uz penis ili uz vaginu? To je jedan od velikih problema za mene. Srećom, ja sam dovoljno mator, imam devojku. A da li chicks with dicks uopšte stvar koja danas sme da se izgovori kao za transseksualnu osobu koja je zapravo ima penis koji nije operisao? Do, mislim da da. Srećom, mi smo u Srbiji, a nismo u ono kao smrljivoj Americi. To znači. Ali smrljivoj Americi. Zašto je Amerika smrljiva? Zato što matori su tamo odlepili, znači daju deci hormone da bi ono kao u četvrtoj godini oni izgovorili, hoću budem devojčica, oni kao, ma naravno, evo ti hormoni, kao, slobodno budi devojčica, to je po meni jeziva priča. Sigurno to. Plično sam siguran u to, znači, tako piše na internetu. Zvuči nestvarno. Da, piše na internetu, to je prva stvar, a druga stvar, ono kao neki baje došao do suda u Teksasu, jer je njegova žena dobila sole custody na starateljstvo nad detetom, i onda je mali u četvrtoj godini rekao, ja se zovem Mona, i ona je rekla, evo ti injekcija da budeš Mona. U razumeš? Četvrtoj godini. U četvrtoj godini. U četvrtoj godini. I kid you not. Znači, baš sam gledao da nije neki Onion Net News. Ne, dobro, činjenica je da su oni tako... Odlepili. Poludeli. Liberalni na čudan način. Ne, nisu liberalni. To je ono, child... Znači, ja u četvrtoj godini, jesi ti ikada vidio neko dete koje kaže u četvrtoj godini hoću još čokolade, ti mu kažeš, pa naravno, izvoli. Znaš, ne postoji kao, voleo bih da jesam. Flashback na moje detinjstvo. Tako je, brate. Hoćeš čokoladu, hoćeš kuhu. Tako je, to ti pričam. Ako vam se dopada Buckast sadržaj, pogledajte neki od prethodnih klipova i pretplatite se na naš kanal.